i tehnički dominantna, uglavnom ima prednost Bukari. Ovo je dobra situacija, Kangva stativa. Velika prilika za Crvenu zvezdu, opasnost nije prošla za goste. Bukari, ko će na taj šut, Kataj, Srnić, Kangva. I dalje izgleda dobro, Kataj, lopte na kraju, završilo u mreži, Crvena zvezda vodi. Od 13. minuta, Aleksandar Kataj. Videlo se da bi mogla Mladost da ima problema u ovoj situaciji, videlo se da se utakmica otvorila, da jednostavno Zvezda ima više prostora u završnici napada. Aleksandar Kataj je rutinski postigao pogodak, šesti njegov u Superligi. Evo kako je sve to izgledalo. Centar šut Pešića i onda nije mogao ništa Samčović. Kata je jednostavno uneo loptu u mrežu i doneo prednost Crvenoj zvezdi. Šesti gol Kataja kojim se izjednačio sa Milanom Pavkovim, koji je postigao takođe šest golova pre nego što je otišao u Saudijsku Arabiju. Aleksandar Pešić je najbolji strelac Crvene zvezde u Superligi sa 7 datih pogleda.